Zlato i Belmuš. Za poznavaoce Srbije i igrače asocijacije, ove dve reči su dovoljne da pogode gde smo. O zlatu u ovom kraju se podosta pisalo, zbog zlata dolaze mnogobrojni kopači i obilaze čuvene klisure i planine. Ovde postoji manifestacija Belmužijada. Sprema se čuveno čobansko jelo od sira i kukuruznog brašna, koja se preporučuje svima, a po najviše momcima pred ženitbu, jer je Belmuž, kažu, muž koji je obeleo obraz. Ako neko još ne zna gde smo, objasnit će mu Filip. Hajde, izvolite, ovo je naš znak dobrodošlice. Poslužite se, to je leba, sol i suva paprika tucana. Ne pamtim da sam negde bio ovako dočekan, moram da priznam. Hvala. To je samo svrljiž, on je u meni. Filip je otkrio, ovo je svrljig, a u soli je ostao trag od pogače u obliku srca. Za sada sve ukazuje na to da smo ovde dobrodošli i da ćemo, ako je verovati simbolu u soli, ovde sresti ljude sa dušom. Prvo da nam objasniš tvoje verovanje. Tvoje verovanje. Jel ti tako ideš stalno? Pa dobro, ne uvek stalno, nekad tako kad idem po polje, po šumu, nekad se tako obučem čisto, onako radi mene, tako mi volja mi i lepo mi. Ali nam nastupi ovako sve, to su dole svinjske opanci presi, to smo s dedu pravili, od svinjsku kožu, evo dlakavi, znači nisu bričeni. To su dvoprednje čarape, to je babina ujna plela, prababa moja, pa ja sam posle izvezo. To su pantalone, košulja, ja sam šio sam je ručno, evo. To je tkano konopljeno platno, čuno konoplja, što tu se više ne proizvodi, debelo, vidite. Ali tvrdo je. Tvrdo, da, konoplja, ali nema žega, leti u ovole dovina samo tako, zimi, malo ladnjikavo, ali nema veze. Tu je tkanice, pojas, šubara, barla, komplet. Filip Savić ima 18 godina. Svrljižan je, kao što vidimo, od glave do pet. Ali ono što se ne vidi i što mnogi ne znaju, jeste da je Filip iz jedne od imućnijih porodica u Svrljigu. To znači da može da bira gde će i kako živeti, a i šta će nositi. Međutim, njega ništa od luksuza ne privlači. Kaže, živi na zdraviji način. A si nekad razmišljao da recimo obučeš, evo koja, farmerice, džemper i da, da ideš u grad, da živiš u gradu? Pa, pravo da kažem, farmerice, ne znam kad sam posljednji put obuku. Farmerice ne mogu ja, to me stisne i to kao da sam u kavez. A šta kažu devojke? Pa šta će da kažu, isto što izostali. To što kažu o delu ne čini čoveka. Nema znači problem sa devojkama? Ne, za sad nema. Za budući će vidimo. A gajde? E, tačno. Tu su ovde jedan primerak, to su dlakavi, ne, trenutno ne sviraju, to su mi za ukras, ali da vidiš ti dole, što su ja one moje svrljiške, znači, gajde troglasne, i da više još jedni instrumenti koji se ja bavim s njih, brčkam tako, od granjke. Pošto si ustao, treba idemo, da pa da. Da, ajde, idemo da nam pokažeš. Da vidimo. E, sad da vidiš kako pravim od granje. Ovo je, to je onaj drvo poulovnija, mati uz... Po drvo od jednom, mama mi slela kupila ga kao cveće i nasadi ga i ima već 7-8 godina. Sad kad bi se raseklo, tačno bi se po godovi prepoznalo da ima 7-8 godina. Znači toliko ne znam tačno kad beše i koje godine. A što je kao cvet, a? Pa kao cvet mislimo, ono lepo izgleda u saksicu, mi ga posadimo, kad izžiglja, tripa, svaku godinu po 3 metra raslo. Ali drvo je šuplje i ja pogledam po internetu, kaže može od njeg se pravi sviraljka. I pre toga sam od zovu sam pravio isto i rekao čekaj da probam ja i od ovoj. I zimi na sečemo, ono se prosuši tako je, kad je malo promaja, napravim nekoliko, evo ovaj, sad da ju smrknem samo. A šta praviš, sviraljke? Sviraljke, da, od granjke. Sviraljke od granjke. E sad ovaj sad treba, znači, kad se malo probuši, treba i da se osuši. Ovo je, znači, sa turpiju, obična turpija, krugla. I ovo sad možda bude dugačko, 3-4 metra, sad se ovako trebila da je dobra, mazna. Malo da se iznutra istrupija, ali kad se osuši ona će da svira lepo, no, sad možda će da svira onako, ali... I šta sam istrupijaš i... Ne, sad mora malo i sa zbritvicu da se zadelja, da se naprave rupice, sad ću nekoliko rupice, ne mora sve... I koliko tonova svira? Pa kao na gajde 5 tona, a sa 5 tona može da se osviraju 20-30 kola, komplet sve ono, može i više. A to su uglavnom izvorne numere iz Svrljiškog kraja, pesme izvorne isto. Isto što je na gajde, to može na granju. Znači, prvo su
Ovčari su prvo izrađivali ovakve, ovo se zove karabice ili granjka, oni su prvo ovako izrađivali, a posle su spajali sa mešinu, malo to bolje razrađivali i onda je to bilo gajde, se nazvali, plus gajdinu prateći to. Evo da vidite sad i rupicu neku. Kako... Znači, rupice su, kažu ovi stari svirači, rupice, gde su prsti, to i mora da budu rupice. I onda se ovako malo zadelja, otud, pa ga sretneš, ali samo mora da se pazi ako je nož oštar. Imam jedno gorko iskustvo. Jel? Da. No, evo rupica. Evo, to se, posle se to malo isturpija. Obradi se rupica bolje. To je prva. Još dve rupice. Zapravo treba još tri. Jer znate ono zadnja rupa na svirali kad kažu. Uh-huh. To je ta posljednja rupa koja ne svira. Čekaj, samo pridrži, može. Tu imam pisak u džep jedan. Sad će vidimo kako će da svira. Za čas Filip napravi granjku i odsvira nam svrljišku rumenku. To je čuveno kolo koje se ovde najviše sluša i postoji barem 19 verzija čuvenog kola. Ti si gajdaš? Ja sam gajdaš. Gajdar, mi kažemo gajdar. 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 Hoćeš da nam odsviraš nešto i na gajde ili ćemo... Sad ćemo, može. Može na gajde, može na gajde. Tu imam i cevaru i gajde i dvojki i okarinu. Da, pa možeš ako, eto. A? Tu imam i moje slovo iz rezbareno. Namerno smo došli do mesta sa kojeg se pruža pogled na Svrljig, u kome živi oko 7.500 ljudi. Sada evo malo pređemo ovaj cevara. Nije kaval, nije ni duduk, nešto između. Sviralo se dosta po naša sela, znači kažu nema ovčara bez cevaru. Znači ono je dosta, možeš nju da čovjek da se odbrani kad ide po ovce, ali daje lep zvuk, mek. I uglavnom su ovčari, evo vidite po ove naše planine, kad idu po ovce, kad stanu u ledavinu negde ili zasviraju gajde ili prosto cevaru. Ona može da se svira, mi kažemo, sa dodatak, iz gušu. A može da se svira i kao frula, znači da ima čistu melodiju. Primjer, evo ova naša himna, mi kažemo, za ovčare. Ajde. Kad kreneš sa torbom... Svašta iz nju vreba. E, ovo je drmbolj. Znači, ovo je film, ko drmbolj. To tamo peo. E, kod nas na drmbolj svirala kola, pesme, isto. Ajde. Evo sad jedna dunjeranka kolo. Sad, ajde da pređemo na glavno. A, gajde. Tu su gajde, svrljiške. Pa ću da ti pomognem nešto. Pa polako ću ja sam, nema žurba. Izvede se. Opo, još jedna okarina zanimljiva, kao riba. Kao riba, da. To vi belopalančani prave, mislim, pravili nekad više nepraveni oni grnčari, poznati grnčari. Ej, da znam da sviram, bilo bi lakše, ali ovako. Mogu samo da vratim i da pazim da ne polomim još usput. Kakvi sam? Smotan. A ovo je... Pazi, prvo... Viš zašto služi drugo. Viš zašto služi. Nisam za džabe ponovo. Nema veze. E, ovo je prdak. Prdak. To, prdak, mi kažemo prdak ili kažu i prdaljka. Ručilo, nije bitno. Ovo može da bude i duži. Nekad su gajdaši ovdje stavljali znači, od tikvu, ono, od lejku, kao čaša za vodu. Ono, napravi se krug i stavi se. Kasnije su pravili isto drveni ovako. On ima ulogu, kad gajdaš svira melodiju, on daje dve oktave dublje. Ali svrljiški gajdaši uglavnom njega ne koriste, jer u samu gajdenicu kod nas postoje dva piska, evo vidite. Ostale su klasične, imaju jedan pisak, znači ovo je dupla cev, samo vidite ovde. I znači prvi glas svira se melodija, drugi glas nama daje rog. Ovo je rog i na kitalu naravno to je, kaži ga ukrasni deo onako. Nekad je možda i malo neki magijski deo, sad je više ukrasno, znači. I
kad se svira kolo, konstantno se bije ovim prstom u drugi kraj glas i onda je ritam. Evo vidiš, to su i trupci, sve ručno rađeno. Nisam ja pravio, sam kupio jednog majstora, još ne znam, gaj, da li granjke si pravim. I to se isto štimuje sa vosak, evo. Kao što, znači tu se stavi vosak i sad ja koliko meni treba, smanjujem, povećavam, gurnem na dole i onda ovo je zub. Valjda je zub, tako mi bar rekli kad sam uzio. Od koga? U divlju svinju ako nije. Od čega će biti? Pa da, toliko. E, ovo je duvaljka, na nju imamo zalitačne dozvalje da se vazduh hvrta. Duvaljka, duvaljka. I gajdanica, tu je, i tu je mešina. Kako se smisle svi ti nazivi, a? Pa narod je veoma bio kreativan za sve. Pa će vidimo da li su se zglasile. Svrljig je nekad bio središte Nahije i Sreza, sada i opština. Udaljen je 25 km od Niša. Svrljigu pripada čak 38 sela u kojima živi još oko 6.500 ljudi. Filip nas je lepo dočekao i uz muziku ispratio. Vreme je da nastavimo dalje, da obiđemo neka od tih sela i stignemo do mesta gde je nekad bio Svrljig grad. Na tom putu prvo stižemo u Plužinu. Pa evo, mi smo videli neki dim na polju i onda smo odlučili da uđemo. Evo, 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 ako. Domaća šljivovica, ovaj, komovica je to. Ja ću smo to. Dobri, slobodno probajte. Komovica, komovica, to je od grožnje sad. Sada vam radim kad ste pustili dim, pa vas smo vas našli. Pa moram malo da poradimo, da ima šta preko zime da radimo. Ko je gazda? Pa, pa. Sam odmah, gledamo pravog. Pa svi smo mi gazde, svaki na svoj način. Da, ali ko je gazda od rakije? A, pa evo, ja sam. Vidite, od čega je rakija? Rakija je od grožđe. Od grožđe? Da. Ovde kažu od šljive najčešće, ali... A, od vidiš... šljive smo ispekli 20 kazana i više, a sad ovo je ostala rakija od grožđe. To od ove... Vinjage, kako kažemo, špaliri, to što smo kući posadili, pa smo skupili za 3-4 kazana da bi ispekli malo komovicu za lek. A evo šljivo... i drva spremate. Da. Pa i drva, da, zima ide ovde, je kod nas tako, takvo mesto gde košava ne prestaje da duva. Jel rakija i drva idu zajedno u zimi? Obavezno. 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 Bez drva nema ni rakija, a bez rakije nema ni drva. Siniša Milosavljević sa svojim komšilukom čuva tradiciju pečenja rakije. Ovde svi, čak i oni koji je nikada nisu ni probali, peku rakiju. Pre pravog gradiranja ovde je običaj da domaćin proba i oceni svoju rakiju, jer to je ipak njegov ponos. Svrljižani inače vole i jaču rakiju, 22-23 grada, a ponekad i malo jaču. Izvoli, probajte naš proizvod. Pa jaka sad ovako sad. Mislim da je dobra, vi će da kažete. Ja. Može da bude? Može. A? Uf. Dobra, ali jaka. Dobra, neka ima. Kada sam probao, nisam mogao da se setim koje je to mirišljavo grožđe na koje se oseti rakija. Posle, kada su se jezik i nepce oporavili, osetio sam. Na tamjaniku. Siniša nam ne dozvoljava da odemo iz avlije, a da ne vidimo ovce. Dodaje, znate one čuvene svrljiške. Plužine idemo za Niševac. Tu nas čeka Nenad Ranđelović. Ima 32 godine i jedan je od retkih mladih ljudi koji je ostao u ovom kraju. On nam je sada vodič. Kažu da boljeg poznavaoca klisure i planina ovde nema. U jednom trenutku Svrljig je ostao bez stanovništva, bez mladog stanovništva, tako da smo velika većina nas pokušala da nađe neku alternativu, mislim šta ćemo mi da radimo u naše slobodno vreme.
Tako da sam ja odlučio da se posvetim prirodi, jako puno volim prirodu, jako puno volim moj kraj, tako da sam počeo ajde da šetam sam. Skoro pa 2 godine sam ja obilazio ceo ovaj naš kraj, tako da kažem i opštinu. A onda sam na kraju shvatio da bi jako pametno bilo da probam da pokažem ceo taj kraj ljudima u celoj Srbiji, a čak i u svetu. Ljudi su počeli da dolaze, ali Nenada i dalje nervira to što svi znaju za Uvac i Uvačke meandre, a za Svrljišku klisuru, koja je po njegovom mišljenju lepša, malo ko zna. Cela Svrljiška klisura je dugačka 15 km, ovaj prvi deo je dugačak 1,5 km i na celom tom potezu mi imamo preko 30 uklještenih meandara koji su, ajde kažemo, izrezani u kalcijum karbonat i to stvarno podseća na Uvac. Dosta je bilo sedenja, vreme je za pokret. Dogovorili smo se da vidimo stari Svrlji grad i Samar pećinu. Tamo gde su oni ljudi, tamo treba i mi da dođemo, ili preciznije da se popnemo. Već posle prvog koraka postaje nam jasno da se ovuda ne ide bez vodiča. Kaže nam da nam treba 20 minuta po ovim stazama. Važno je da udišemo na nos, a da vazduh izbacujemo na usta. Slušamo, radimo kako savjetuje i penjamo se. Kada se popnemo gore, treba da vidimo kulu, to jest ono što je od nje ostalo. Naime, kule su misteriozno srušene u maju 1999. godine u vreme NATO bombardovanja. Po jednoj verziji, kule su nestale u nezapamćenom nevremenu od udara groma. Po drugom tumačenju, krivac za rušenje je odbačeni avionski rezervoar koji je nađen u blizini. I treća, po mišljenju mnogih najrealnija verzija jeste da su ovaj neprocenjivi arheološki spomenik uništili tragači za zlatom, jer odavno postoji legenda da je u kulama zakopano blato. Eto, sad smo došli do mesta u stvari koji je bio ulaz u sam Svrljig grad. Tu su ispikovane ti žlebovi koji su držali u stvari grede koje su bile vrata. Od ovuda su nas imali ili ih imali na izvolte, tako da ako god pokuša da uđe unutra, može da dođe do ovde. Dalje. Tesnac bio ovakav? Da. Takav jeste isti, to je prirodni tesnac, inače. Samo su tu stajali stubovi. I to je bio ulaz u grad? To je bio ulaz u grad. To je bio jedini ulaz u grad. Nenad me doziva da priđem i da pogledam dole. Pogled je i prelep i zastrašujući. A evo i dela kule koja nije srušena. Kao što se sa sigurnošću ne zna kako je došlo do rušenja, tako se ne zna i da li je ovde zakopano blago i da li ga je neko pronašao. Nenad je čuo da voz dolazi i poziva nas da dođemo na najlepši vidikovac i da ako budemo imali sreće, snimimo i taj voz. Dobar pogled, voz je ono došao dole. Da. Upravo, i ovo je ono vidikovac sa kojim malo koji vidio. Ovo je vidikovac koji obični, ja je kažem, turisti koji idu bez vodiča retko kad vide, zato što je niže grada i zato što nemamo izmarkiranu stazu do njega. Inače je jedan od najlepših vidikovaca koji se nalazi na celoj teritoriji opštine Svrljig. Da, inače taj voz koji je prošao sad dole je prošao prugom koja je izgrađena i puštena u rad 1922. godine. A taj most koji se ispod nas vidi je u stvari prvi konstruisan most koji je uradio Milutin Milanković. Sa starog Svrlji grada krećemo ka Samar pećini. Nenad obećava da ćemo se iznenaditi izgledom i pričama vezanim za tu pećinu. Pre toga u selu Periš svraćamo kod porodice Radonjić. Oni su na raskrsnici puteva, pa im nepozvani gosti često svraćaju. Neki da pitaju kojim putem da idu dalje, a neki baš kao sada mi, da saznaju kako se ovde živi. Dobar dan. Dobar dan. Kako smo? Jel mogu da privučemo jedan panj da se tu približi vama? Nema potrebu da privuče, sine, samo sedni ti i uživaj. A znate zašto privlačim? Zašto? Rekli su mi da ne čujete dobro. Ne, ja čujem mnogo lepo. A baba ne čuje? Baba ne čuje. A baba? Baba, ali dobro, sve je to u redu. Baba čuje, ne čuje. Ona će priča ko zna, ja ću pričam ko je, ja znam i... Dobar dan!
Jao, sine moje, nemoj da slikujete babu. Zašto? Ma debra, uživaj ti, samo stavi to i na sekiru. Evo, ja ću sa dedom da pričam. Tako je. Slobodno se ne pita sve kako misliš, a ja što znam. Hoćete od najtežeg pitanja kad nema? Pa ako, kako vi kažete. Kako živite? Pa ne znam šta da ti kažem. Bilo je mnogo lepo dok smo bili mladi. A starost je za svakoga, starost... Ako starost izuzmemo, ako je stavimo sa strane? Pa ako stavimo sa strane, živim, da sam živi, eto tako. Jel može da se živi ovde u Perišu? Pa bilo je lepo dok sam mogao. A sada ne može da bude više lepo. Ne može. Vidite vi naše selo. Pa zato vas i pitam. Naše selo je bilo nekada mnogo lepo. Sada je još lepše što se tiče puteva, što se tiče svega. Ali? Nema narod. Sve smo rešili. Mlado je otišlo, stari su stari, ne rađaju, ne čuvaju i gotovo priča. Deda Predrag ima 77 godina i kaže da su među mlađima u selu. Teško je poverovati, ali oni se osmehuju i kažu da ćemo to i sami videti. Ali vas duh ne izdaje, to je zanimljivo. Mene jeste. Nisu svi takvi. Imam tako dobar osjećaj. Baba mi stavlja primedbu. Šta kaže? Kaže baba ovako, ti si se mora otkačio. Gde ja sve koristim, da se nasmijem, a ne kukam. Šta mi je tu ime, ali što da upotrebljavam kukanje? Osmeh je jedan deo leka. I ja drugo ne mogu da kažem. Teško se ovde živi i mnogi su zbog toga napustili selo. Nije kulturno govoriti o primanjima, ali poljoprivredne penzije ne prelaze 10.000 dinara. Neretko samo jedan član porodice ima penziju. Kako bilo, gost će uvek biti dočekan i pred njega će se izneti sve što se ima u kući. Ja sam ovo spremala bila za uz kavu, ali nije. Pošto nećete kavu, će si uznete ratluk, ne mora šećer, ali ratluk će si uznete. Izvolite, a ti si ne dotvoriš, ovo je veti terorešće, a tebe sine, izvolite, tu i da sednete. Ne, mora da sedne, hvala. Ama, sednete. Tako. Dok smo izlazili iz dvorišta, kokoške su iskoristile priliku, provukle se i pobegle na ulicu. Pojurili smo da ih vratimo i primetili traktor koji vuče drvo. Kako se živi ovde? Ovde se živi vrlo komplikovano, da kažem. Znači, mora čovjek da se jako dobro snađe, da bude vredan, radan. Ako se malo opusti, neće se ni ogreći, ni ogrejati, ni najesti. Tu je kraj, brate. Opuštenje nema u ovom delu Srbije. Mi smo na magistralnom putu. Nekad je u Svrljigu bilo mnogo firmi. Mi smo bili druga opština na nivou Stare Jugoslavije po broju zapošljenih odnosno na broj stanovnika. Odmah iza Novog Mesta. Mi smo uvozili radnu snagu iz Niša. Bilo nekad. To svi ovde pripričaju. Sa kim god pričam, svi mi to pričaju. A sad je vrlo problematično. Ja sam dugo imao građevinsku firmu, pa sam morao da je likvidiram. Bili smo sumnjičavi kada je deda Predrag rekao da je sa svojih 77 godina među mlađima u Perišu. Ali izgleda da je to istina. Stižemo do Baka Ruže koja ima 101 godinu i naviku da svako veče broji pare koje čuva u krpi. Dugovečnost je, kaže, nasledila od predaka, ali pomaže i po jedna rakija dnevno, veruje Baka Ruže. Pa pinem si se kakar ima. Pa stvarno, pinem si, ja volim da pinem te kao ja ne pijem poža. Pinem si po jednu čašku kad ima pola, kad nema ić, ono nema. Nema ić? Do pre dve godine Baka Ruža je išla u nadnicu. Ona je pravi dokaz da ljudi u ovom selu i pored teške finansijske situacije i starosti nisu izgubili duh. Ja srećam put kude idete. Hvala. Pa da svrnete te kada se vidimo. Živi i zdravi bili. Živi. Te kaži mi zdravi da budemo, da pinemo. Čeka, čeka.
ali pod mirno. Kaže i polja, rekao sam da kažem. Dobra. Dobro je. Pomalko napijemo, pa da ostavimo. Za posle. Da ima i za do časa. Nenad nas podseća da do mraka treba da stignemo i do Samar Pećine. On je vodič i mi ga pratimo. Ista priča kao i do starog Svrljigrada. Nema obeleženih mesta i Nenada ne treba gubiti iz vida. U ovom periodu godine nije ni toplo, ni hladno za šetnju po prirodi. Istina, nema voća i povrća, ali zato su boje i više nego lepe. Opalo lišće je zaslužno za takav utisak, ali ujedno i klizavo, pa treba polako koračati, pogotovo nizbrzo. Eto, došli smo u Kopaj Košaru danas. Ovo je pećina koja se zove Samar, zbog ove velike prerasti. Samar. Da, Samar koja se nalazi iznad nas. To je sam ulaz u pećinu. Pećina je preko 3000 metara duga. Nenad tvrdi da 90% meštana ne zna da postoji Samar pećina, a još manji broj Svrljižana je bio ovde. I bila bi ovo prva kamera koja je snimila Samar pećinu, da nije bilo jednog čudnog čoveka pre nekoliko decenija. Pećina je postala 70. godina jako popularna po tome što je u njoj oboren Guinnessov rekord u življenju ispod zemlje. Apa. Da, tu je Milutin Veljković, ja se izvinjavam. Sam malo živeo, da, je Milanković živeo 464 dana ispod zemlje i to je 464 dana ispod zemlje više od godinu dana. To je bio eksperiment koji je sprovela vojska u onom dobu gde je bio hladni rat, da se vidi ako dođe do nuklearne eksplozije ili napada, koliko čovek može da opstane ispod zemlje. Neki meštani kažu da je pravi posao čuvenog speleologa Milutina Veljkovića bio da pronađe zlato i da su mu vojska i policija pomagali u tom. Ovde se često govori o zlatu i blagu, pa ne čudi što i ova teorija postoji. Svi koji krenu do Samar pećine prolaze kroz mesto koje se zove Kopaj Košare. Znali smo da u ovom kraju ima napuštenih kuća i takozvanih mrtvih sela. Prošli smo pored nekoliko napuštenih kuća, trudili se da ne gledamo i ne ulazimo. Ali onda, kao po pravilu, ne ulazimo na polu otvorenu kapiju i ušli smo. Ovo je nekada, vidi se, bilo domaćinstvo. Možda i do skoro. Ima struje. Čak i zavese postoje na postavljenim ovim prozorima, ali ljudi ne. Pretpostavljam, bila soba gde se porodica okupljala. Zamišljam kako su se ovde slavile slave. Ali ne moram, mnogo je zamišljam. Evo. Prema poslednjem popisu, u Svrljigu živi oko 7.500 stanovnika, a u preostalih 38 sela još oko 6.500 stanovnika. Ukupno bi to bilo 14.000. Pretpostavlja se da je od popisa iz 2011. godine do danas odavde otišlo oko 3000 ljudi. Jasno je da će, ako se ovako nastavi, biti sve više mrtvih sela i praznih kuća poput ove u Kopaj Košarama. Nenad je već bio u Americi, a sad planira da ide najverovatnije na Maltu.
Filip je odlučio da ostane, ali ko će ostati, njega da sluša.